Štamp ovog jutra listamo sa narodnim poslanikom i potpredsednikom Narodne stranke Miroslavom Aleksićem. Dobro jutro, hvala vam što ste ovde. Dobro jutro i hvala na pozivu. Počet ćemo od naslovnice politike. Merkel pohvalila ekonomski razvoj Srbije, samit u Zapadnom Balkanu u Poznanju. Region Zapadnog Balkana je dobro napredovao kada je reč o ekonomskom rastu. Ne želim da pominjem nikoga pojedinačno, ali je u Srbiji ostvaren veoma pozitivan razvoj, rekla je nemačka kancelarka. I danas piše na drugačiji način o ovoj temi, ali prvo ću pročitati naslov iz novosti, strana broj 2. Angela pohvalila reforme u Srbiji. A onda opet ako odete na petu stranu dnevnog lista danas, naslovi Merkel pokušava da ublaži Vučićevu ljutnju zbog taksi. I u tekstu se, dakle, diplomate o pohvali nemačke kancelarke na račun Srbije za ostvareni ekonomski rast. Inače, naša premijerka se sastajala sa brojnim evropskim zvaničnicima i državnim zvaničnicima iz regiona u Poznanju. Kako vi vidite? Dakle, opozicija stalno kritikuje da se u Srbiji ne živi dobro, a onda dođe pohvala da od nemačke kancelarke hvali ekonomiju Srbije. Vi ste jako lepo napravili odabir i selekciju medija koje ste pročitali i vidite da jedni pišu jedno, drugi pišu drugo. I to je danas slika u Srbiji. O istoj stvari? O istoj stvari, ali na drugačiji način. Govore, dakle, to što se piše u medijima i realno se ne podudaraju. Dakle, ako neko kaže da Srbija napreduje u ekonomiji, pa to bi moralo da pokažu brojke. Ali taj neko je nemačka kancelarka. Ali taj neko ne živi u Srbiji. Znate, lako je govoriti o nekome ako imate neki geopolitički strateški interes, pa sad hvaliti nekog zarad interesa, ne zato što je on zaista uspešan. Mi živimo ovde u Srbiji, mi znamo kolike su plate u Srbiji, znamo kolika je potrošačka korpa, kako se živi. Srbija ima najmanji privredni rast od svih zemalja u prvom kvartalu ove godine centralne i jugoistočne Evrope. Pa poslednji smo, dakle. To je rezultat. Ako pogledate prethodnih nekoliko godina, 7 godina njihove vladavine, mi u ekonomiji nemamo nikakve rezultate, izuzev ako čitate naslovne stranice tabloida, ako slušate Pink i sve ovo, čitavu ovu njihovu kampanju s kojom oni žele da predstave stanje u Srbiji ružičastim, drugačijim od onim što je realno. I sada sve vreme njihove vladavine je vođenje jedne brutalne kampanje. Kampanje laži i sada kad se u to uključe još neki relevantni faktor, ja ne znam da li je Angela Merkel to rekla baš na taj način, da li je to izvučeno iz konteksta, da li to postoji nekakav cilj za to, ali prosto ne može niko bolje da kaže kako mi danas živimo u Srbiji. Brojke Republičkog zavoda za statistiku ne pokazuju ono što pokazuju naslovne strane, a njima je suština da građane ubede da je u Srbiji stanje daleko drugačije nego što je realno. Ali ako britanski ambasador, a evo izjave na naslovnici danas, Denis Keefe, ambasador Ujedinjenog kraljevstva, koji je inače na kraju mandata, ali on kaže Britanija će da udvostruči ulaganje u Srbiji. Da li bi Britanija ulagala u Srbiju ukoliko Srbija nema stabilnu ekonomiju? Pa to nije sporno. Svako može da kaže da će ulagati ovoliko ili onoliko. Ja se opet vraćam da Zapad ima nekakve svoje interese i u Srbiji i na Balkanu. Pa dobro, ali vi kažete malo pre za nemačku kancelarku neko. Sad kažete za Denisa Keefea svako. Dakle, reč je o britanskom ambasadoru i reč je o nemačkoj kancelarki. Ali šta to znači sada? Ok, oni će povećati nivo svojih investicija. Šta su radili do sada? Svi su nešto investirali. I Nemačka, i ne znam, Amerika, i Kina, i ovi. Mi nemamo nikakve rezultate od toga kao Srbije. Ja govorim kao građanin Srbije. Ja želim da živim u zemlji koja ima prosječnu platu 1000 evra. Ja želim da građani ne prebiraju po svojim džepovima da li će moći deci da kupe knjige ili da li će moći da ih pošalju na nekakav odmor ili tako dalje. Da mogu da plate račune za struju, da mogu da školuju svoju decu. Mi danas nemamo elementarne potrebe. Nemamo sa čime elementarne potrebe da zadovoljimo. I to je stanje u Srbiji. I sada mi gađamo sa tim velikim temama, ne znam, Engleska, Nemačka, pa neće niko nama pomoći ako mi ne pomognemo sami sebi. Sve to u redu. Sve te strane kompanije koje dolaze u Srbiji imaju nekakav interes. Taj interes je profit. Niko od njih ne dolaze ovde da pomogne Srbiji, nego dolaze da ostvare profit. I najveći broj njih su pletači kablova. I mi sada zapošljavamo Srbiju tako što treba da plete kablove za 25 ili 30 hiljada dinara i da kažemo evo došle su investicije, to se proprati sa jednom jako medijskom kampanjom, evo otvoreno volko nolko radnih mesta i zato toga nema u papirima, toga nema u statistici. Kad pogledate rast, kad pogledate plate, kad pogledate, mi su poslednji u regionu. I zato te investicije ovakve kao što su bile do sada, ja lično mislim da nemaju smisla, niti mogu da poprave stanje u budžetu Srbije, niti u džepovima Srbije. Pa evo pogledajte EPS.
11 miliona evra gubitak. To je jedino danas objavio od Simplista. To je na naslovnici danas kao glavna priča. Elektroprivreda u 2018. godini poslovala u minusu 11 miliona evra. Procena Fiskalnog saveta je da bi EPS godišnje morao da investira u iznosu od 600 miliona evra, a trenutno ulaganje su oko 380 miliona. Inače, ovaj sistem zapošljava 29.060 ljudi. Prosečna plata je 89.639 dinara. To je rast od 6,5%. Meni je čudno da je gubitak samo 11 miliona. S obzirom na potpuno nekompetentno rukovodstvo i kad vi postavite vlasnika pečenjare da bude direktor najvećeg javnog preduzeća u Srbiji i kada on potpuno devastira to preduzeće, kada je tamo se dešava sve što se dešava, da danas umjesto da iz jednog kilograma rude ili 1,2 proizvodimo 1 kilovat struje, danas se troši 1,6 zato što tamo su neki tehnološki procesi loši, nije to urađeno kako treba itd. 60 miliona evra godišnje je krađa struje. Samo krađa struje koju ne može da zaustavi Elektroprivreda Srbije. Da ne govorim o svim ostalim drugim stvarima. Dakle, kad zato i nemamo privredni rast, između ostalog, EPS je jedan od glavnih sistema koji utiče na rast BDP Srbije. I ne možemo ga ni imati jer je to partijska prćija Srpske napredne stranke. Tamo je postavljen direktor koji će slušati partijska naređenja, a ne sposoban čovjek koji je spreman da razvija to preduzeće, koji je spreman da kaže u nekom trenutku premijeru mi ne možemo da u budžet uplatimo toliko novca zato što treba da ulažemo u razvijanje naših sistema, naše mreže, povećanje efikasnosti, smanjenje krađe struje itd. Dakle, to vam je EPS je primjer kako funkcionišu svi javni sistemi u Srbiji. Dakle, sve je privatizovano i oni smatraju da nikome ne treba da daju nikakve odgovore na to, da svako može da zadovolji bilo kakvu funkciju u Srbiji i da građani treba da ćute i slušaju i veruju tim lažima kojim se serviraju. Jeste li vi dobili odgovor na pitanja koje ste u sredu postavili u Republičkom parlamentu? Evo, dakle, razmatrani su amandmani na predlog zakona o postojanju javnog interesa za izgradnju Moravskog koridora i vi ste imali primedbe. Vaše primedbe su cena, izbor izvođača radova. Hajde, evo, reći ćete nam šta ste pitali. Ja sam to pitanje postavljao mesecima unazad, ne samo u sredu. A dobro, evo sad u sredu, poslednji put. Da, upravo ste. Nažalost, ministarka građevine kao resorna ministarka, premijerka ili bilo ko drugi smatra da nema potrebu da da odgovor na pitanje zašto je cena Moravskog koridora sa 500 miliona evra kolika je bila 2013. danas porasla na 800 miliona evra. Dakle, radi se o 300 miliona evra. I meni je neverovatna činjenica da danas u Srbiji medije ne zanima, izuzev vas, i hvala vam na ovom pitanju, ne zanima to na šta će neko potrošiti 300 miliona evra građana Srbije. Para građana Srbije. Dakle, 2013. godine ja sam direktno učestvovao u realizaciji tog projekta. Bio sam predsjednik opštine. Ne samo ja, svi gradonačelnici na tom delu, od Kruševca do Čačka. Bili smo na jednom sastanku u Kruševcu kada je Bratislav Gašić bio gradonačelnik Kruševca i on jako dobro zna ovo što govorim ja, kao što znaju i svi drugi predsjednici opština. Procenjena vrednost na osnovu projektne dokumentacije CIP-a je bila 500 miliona evra 2013. godine. Tri kineske kompanije su dale ponudu i čak naša domaća Putevi Užice. 520 miliona je bila najpovoljnija ponuda jedne kineske kompanije, ali da se uz autoput Moravski koridor gradi i Fruškogorski koridor, čija je cena bila 122 miliona. Dakle, za 642 miliona i Moravski i Fruškogorski koridor. Potpisan predugovor. Sa time se iz nekog razloga stalo 2014. godine. Ja ne znam zašto. Mi kao predsjednici opština smo imali nalog da potražimo pozajmišta, lokacije gdje će se deponovati materijal. Isto se tada govorilo o nasipima, regulaciji korita Zapadne Morave. Dakle, sve je isto. Ista je trasa i danas. Iza toga se dešava da prošle godine kreće priča da će ministarka Mihajlović potpisati memorandum o izgradnji autoputa. Potpisuje ga 15. oktobra prošle godine sa Bechtelom na cifru od 800 miliona evra. I pazite sada, ja nemam apsolutno problem, ja želim da se taj autoput izgradi. Pa to žele svi ljudi, ja živim u Trsteniku. Svi ljudi koji žive tu žele da se taj autoput napravi. Niko nije protiv toga. Ali sam protiv toga da niko ne smatra da ima potrebu u ovoj državi da izađe ispred građana i kaže pa on je poskupio za 300 miliona zbog toga, toga i toga. Zar to nije normalno pitanje? Ja kad to postoji ministarka kaže oni ne žele autoput, oni žele da se Srbije ne razvija, oni su lopovi, oni su tajkuni, oni su ovakvi, oni su onak, oni su fašisti. To nije odgovor. Dakle, u zakonu ovom koji je sada usvojen je predviđeno kreditno zaduženje na 800 miliona evra za izgradnju autoputa Pojate-Preljina.
I nikog ne zanima šta su tih 300 miliona. Ja ću vam reći, 300 miliona evra viška u odnosu na ono što je trebalo da se uradi za 500 miliona ili bilo planirano, je izgradnja 7000 stanova za socijalno ugrožene građane. Dakle, 7000 stanova može da se napravi na stotine vrtića. Može da se kupi najsavremenija oprema za lečenje tumora. Dobro, može mnogo toga da se uradi za 300 miliona, ali evo da vas pitam. Ja ne znam da li građani shvataju. Dobro, to je, verujem da shvataju da koliko vlast, je 300 miliona. Da niko ne izađe i kaže, znate, gospodine Aleksiću, ja sam poslanik. Kao poslanik postavljam pitanje. Ali evo opet ste to pitanje postavili u holu. Niste ga postavili u skupštinskoj sali. Do kada mislite da bojkotujete? Postavljao sam ja, Marija, i u skupštinskoj sali mnogo puta. Evo, ali poslednji put, evo, pitam vas zbog druge stvari, ne pitam vas zašto sada. Ne, razumijem vas. Dakle, zbog bojkota, opozicija bojkotuje rad parlamenta. Do kada mislite da bojkotujete? Pa bojkotovat ćemo sve dotle dok se ne steknu uslovi za normalno politički život u Srbiji. A ste videli bilo kakav efekat tog bojkota? Pa kako da ne? Pa evo pogledajte izveštaj Evropske komisije. Sve ono što govorimo mi i u Skupštini, što smo govorili 3 godine dok smo bili u parlamentu, i sada kao opozicija i na ulicama, sve se to sada nalazi u izveštaju Evropske komisije. Dakle, neko je konačno napisao ono čemu mi govorimo. I to taj neko ko se predstavlja za prijatelja ove vlasti. Je li tako? I sada imate situaciju da vlast mora na neki način da promeni politički ambijent u zemlji. Ako promeni politički ambijent, onda će to uticati na njihov politički rezultat. I oni to ne žele. A da li ste vi videli bilo kakav, evo, kažete izveštaj Evropske komisije, da li ste vi videli bilo kakvu želju od strane vlasti da vrati opoziciju u parlament, da razgovara s opozicijom da se vrati i daju ju interesu da se vrati u parlament? Evo, kako da ne? Evo, pogledajte šta su sada radili. Sada su, oni polako počinju da posle 3 godine poštuju poslovnik, da zakazuju sednice koje smo mi tražili, kao što je bila sednica o Kosovo i Metohiji. A što se ne vratite onda u parlament? I šta dobijamo time? Da učinimo SNS-u da se vratimo u parlament, da oni kaže, evo, sad je sve u redu. Nije ništa u redu, Marija. Dok imamo ovakve naslovne strane, dok imamo ovako razaranje opozicije, širanje mržnje, dok imamo targetiranje ljudi. Ali čekajte, nije izlazak iz parlamenta, evo i vi me ispravite ako grešim, možda sam je pogrešno razumela. Dakle, niste izašli iz parlamenta zbog naslovnica tabloida, zbog stanja u medijima, izašli ste zbog stanja u skupštinskoj sali. Tako je. I sad kažete i sami da se sada poštuje poslovnik, ali ja vas pitan zašto se onda... Ne. Čekajte. Razumem vas. Izvinite. Dakle, pitan vas zbog toga što koji je efekat bojkota. Jer zakoni se donose i bez opozicije. Dakle, imali bismo priliku možda da u parlamentu čujemo šta opozicija misli. Evo sada, ako kažete poštuje se poslanik, dakle, da li imali biste vremena da govorite? Zakazane su sednice koje opozicija svoje vremeno tražila. Održale su se, opozicija nije tu bila da postavi pitanje. Dakle, zakoni su... Evo, ja bih kao građanka voljela da sam čula, na primjer, neko vaše pitanje i odgovor na to pitanje od strane, na primjer, Aleksandra Vučića ili nekog ministra. Ja kao poslanik ne moram samo da govorim u parlamentu. Ja sam to rekao i u holu. Niko nije preneo. O tome se radi. Mi se uvek vraćamo do medija. Ako govorimo o radu parlamenta i efikasnosti parlamenta, nikada parlament nije bio više devastiran nego sada. Prvo moje obraćanje kad sam poslao narodni poslanik u ovom sazivu je bilo da sam upozoravao na to da Maja Gojković može potpuno devastirati tu instituciju. I to se dogodilo. Zašto sam upozoravao? Pa zato što znam je iz radikala, znam je kad je davala podršku Borisu Tadiću, znam je kad je bila kod Mlađana Dinkića u partiji, znam je sve i to nije osoba koja treba da obavlja treću funkciju po značaju državi. I dogodilo se što se dogodilo. Zakoni su i tada usvojeni bez obzira što mi govorimo. Mi smo tamo bili izvrgnuti ruglu. Ja sam želeo da svaka moja diskusija ima smisla. Da dam argumentovanu kritiku, ali i da pohvalim ono što je dobro. I znate kako se završavalo? Tako što razni Rističevići krenu da govore o meni sa kojake laži, da me vređaju, da objavljuju nekakve gluposti, da ja ne mogu da im odgovorim. Poslovnik se nije poštovao, oni su radili šta god su htjeli i dakle taj rad je izgubio smisla. Imali ste fantomske amandmane, imali ste po 50-60 zakona objedinjenih u jednu zajedničku raspravu i građanima mi i u parlamentu nismo mogli da pružimo priliku da čuju o čemu se radi. I zato je bilo neophodno da mi kažemo pa nećemo više da glumimo ikebane. I nećemo, mi smo zapravo sve vreme bili neko ko je njima pomagao da se simulira demokratija. Da u Srbiji postoji demokratija. Ne postoji. Oni su je ukinuli. Oni je ukidaju na svakom mestu. I u parlamentu i van parlamenta. Pogledajte šta se dešava danas u medijima. Pogledajte kako tabloidi targetiraju šta oni danas rade. Pa danas u medijima, samo je danas u tema ovaj oko gubitka EPS-a, niko ne piše o tome šta se dogodilo
posle objava onih strašnih podataka gospodina Rodoljuba Milovića vezano za Lončara i njegove veze sa zemunskim klanom i sa Šarićevim klanom, ali zato svi mediji juče razvlače Vuka Jeremića na osnovu nekog prisluškivanog razgovora iz 2005. godine, gde su izvukli nešto iz konteksta i njega sad predstavljaju kao neprijatelja države. Dobro, samo da vas ispravim, nisu ga razvlačili svi mediji. Izvinjavam se, ne mislim na vas, vi niste. Znam da ne mislite na nas, nego govorim ni o štamparim medijima, nisu ga razvlačili svi mediji. Govorim o tabloidima njihovim. Pa evo, pogledajte, u današnjem Telegrafu, moram samo da završim to, u današnjem Telegrafu sam i ja. Kao neko ko vozi, ne znam, skup automobil koji košta od 40 do 113.000 evra. Prvo, ja ne vozim taj automobil. Drugo, moj automobil je star 8 godina. Ja sad, evo, javno pozivam ove iz Telegrafa koji su to napisali i Aleksandra Vučića, sve naprednjake, bilo koga. Ja ću u pola cene, one niže koju su napisali da im prodam svoj automobil. Evo, danas mogu da mi se jave odmah. Pa na što to liči? Pre nekoliko meseci su fotografisali moju ženu koja vozi dva deteta sa svojim automobilom. Nisu ni tablice čak zatamnili. Moja žena vozi automobil 18 godina star. To sve može se proveriti. Slika li je targetira? Što sad ja treba da razmišljam da će neko da razbije staklo moje ženi, da je napadne mene na kraj kreva zato što će građani smatrati da sam ja kriv, zato što oni ne mogu da sastave kraj sa krajem. Da sam ja neki bahati tajkun, opozicijon i tako dalje. Bez obzira šta je radio, čime se bavio. Ja ne moram da se bavim politikom. Ja sutra mogu da izađem iz politike. Mislim, ni moram da se bavim. Nikad nisam živao politike. Ali smatram da svako treba da pomogne ovoj državi onoliko koliko može, ako može. Ako građani to prepoznaju, prepoznaju. Ako ne, pa šta ćemo? Onda ne treba da kukamo na ovo stanje koje je. Onda treba da gledamo, super je. Dobro, hajmo na sledeći naslov. To je četvrta strana dnevnog lista Blic, politički barometar, istraživanje Faktor Plusa je u pitanju. Porasla podrška Srpske napredne stranke i Saveza za Srbiju. Ostali na istom. Dakle, kada bi se izbori održavali sledeće nedelje, Srpska napredna stranka osvojila bi, prema istraživanju Faktor Plusa, nadprosečnu većinu, a cenzus bi prešli još i SZS, socijalisti, radikali i pokret slobodnih građana. Sada, na pitanje da li biste izašli na parlamentarne izbore kada bi se održali u nedelju, 34% građana odgovorilo je ne, 47% odgovorilo je da, ne zna ili nema stav, 19%. Da. Pa, istraživanje su takođe jedan deo kampanje režima i ovde u ovom slučaju imamo agenciju koja je to radila, pa eto, možemo da kažemo da postoje. Dobro, ali samo da vam kažem, složit ćete se, tako smo govorili, dakle, razgovarali ovde u programu pred prethodne izbore, pa se ispostavilo da su ta istraživanja bila tačna. Dakle, pogodile su agencije. U ovakvom političkom ambijentu, ja se čudim da opozicija ima ovoliko procenata. Pa, Marija, kako građani... Gde građani mogu da čuju ovo što razgovaramo ja i vi danas na javnom servisu RTS-a? Gde ću ja moći Zoranu Mihajlović u medijima da pitam i bilo koga da debatujemo o tome zašto je 300 miliona više para predviđeno za Moravski koridor nego 2013. Gospodine Aleksiću, jeste li intenzivirali razgovore o tome da li ćete izaći na sledeći izbor sledeće godine ili ne? Naravno da jesmo. I opozicija je... Na kakvom se sad stao? Opozicija je izašla sa vrlo jasnim predlogom šta su preduslovi da bi mi učestvovali na izborima redovnim 2020. godine na proleće. I to stručno telo je napravilo taj predlog platforme za razgovore. Mi dan danas nemamo nikakav odgovor od predstavnika vlasti da li će neko da se udostoji i da nas kao građane Srbije i političke aktere uvaži i kaže ajmo da vidimo kako to da unapredimo. Dobro, dakle... Vi očekujete, odnosno do sada se ti uslovi koje ste vi tražili nisu promenili i za sada ste i dalje na stanovištu da će se izbori bojkotovati ukoliko ne budu ispunjeni ti uslovi. Ukoliko se do kraja septembra ti uslovi ne ispune, mi nećemo učestvovati na izborima. Evo, samo da vas pitam. Zato što nema smisla u ovakvom ambijentu učestvovati na izborima. Izvinite, ali što ćete dobiti bojkotom izbora? Pobedit ćemo. Neće cela opozicija bojkotovati izbore. Ne pobedit ćemo. Sad ću vam ja reći. Evo, pustite me samo da vam postavim pitanje, da vam obrazložim zašto vas to pitam. Dakle, postoji, evo, meni na pamet pada minimum jedna opozicijona partija koja će učestvovati na izborima. Dakle, šta ćete dobiti time što ćete sebi oduzeti šansu da makar i u tom holu parlamenta postavljate pitanja kao što je ovo o Moravskom koridoru? Dakle, da li vam se isplati bojkot izbora? I da li mislite da će biti uspešan? Ja nisam ušao u politiku da bi bio poslanik ili da bi dobio nekakvu funkciju i da sada pravim kalkulanske planove kako da na sledećim izborima budem deo nečega što će preći cenzus i reći, evo, ja sam u poslovi... Ali, gospodine Aleksiću, u politici nema, da objasnimo građanima, ništa loše u tome da bilo koja partija na političkoj sceni želi da osvoji vlast. Jer mi radimo protiv sebe na taj način. U ovakvom političkom ambijentu
sa ovakvom korupcijom koja je u državi, sa ovakvom kontrolom najvećeg broja medija u Srbiji. Opozicija nema šanse. Zato smo i tražili da se uslovi promene, da dobijemo barem pravo da se pojavljamo na javnom servisu, a ne da kada Uroš Marković pomene Gorana Vesića, da mu oni gase mikrofon i da prekidaju njegovo obraćanje. U ovakvim uslovima ne treba izlaziti. I ukoliko opozicija bude bila pametna i ukoliko vlast ne prihvati ove naše zahteve, svi trebamo bojkotovati. U tom slučaju, mi ćemo raditi aktivnu kampanju bojkota. A to znači što manja izlaznost. Pogledajte u Albaniji. 21% ljudi je izašlo na glasanje. Kakav legitimitet može imati ta vlast? Nema legitimiteta i bojkotovaćemo, borit ćemo se na ulici sve dotle dok se ne stvore normalni uslovi za fer izbornu utakmicu. I to je naša strategija. Ti neki koji kalkulišu da uđu u parlament da bi možda dobili nekakav novac za finansiranje političke aktivnosti ili imaju nekakve dogovore sa vlašću, mi ne možemo da utičemo na njih. Iskreno ne možemo, ali ne možemo veliku stvar i veliki cilj postignuti tako što ćemo gledati naše individualne i separatne političke ili kakve god interesne i kalkulisati da ćemo. Jednostavno, ako želimo da oborimo ovaj režim, mi na izborima sa ovakvom političkom klimom to nećemo uspjeti. I evo za kraj da vas pitam i ovime ćemo da završimo. Treća strana dnevnog lista danas. Nastavljaju se građanska okupljenja u Beogradu i Kragujevcu kod česme, kod terazijske česme. Misli se na terazijsku česmu. Večeras govori Uroš Marković. Inače, dakle, Uroš Marković je iz sportskog centra Milan Gale Muškatirović i on je prethodne nedelje u dva navrata u jutarnjem programu Pinka, potom i RTS-a pokušao da kritikuje gradsku vlast zbog čega je munjevito cenzurisan od strane reporterki koje su ga prekinulo pola rečenici i završile uključenje, tako piše list danas. Dobro, to je većina građana u Srbiji već videla, ali hoću da vas pitam u vezi sa protestima. Da li mislite da će se protesti ponovo intenzivirati i dobiti na masovnosti? Je li to moguće ili je potrošena energija? I evo, dakle, i ovaj nastup Uroša Markovića, su to neke nove metode opozicije za video? Naravno da nije potrošena energija, naravno da će se protest aktivirati, jer ništa nije u Srbiji se popravilo stanje da bi sada ljudi rekli pa nama je dobro, neće više protestimo. S tim što ovo su letnji meseci, to nije vreme za proteste, približavaju se izbori, ja verujem da od septembra meseca će i tekako da se taj nivo podigne, zato što mi živimo zaista u jednoj zemlji potpunog besmisla. I evo pre nekoliko dana smo mogli da vidimo i preskonferenciju dve godine vlade, šta se zapravo tu dešavalo. Verujte mi, ja nekada žao mi je što živim u zemlji koja troši novac građana na potpuno besmislene projekte, na gondole, na fontane, na nekakve. Ostalo je samo u Beogradu taj Goran Vesić da predloži zapravo da se napravi podmornica do Novog Sada i da imamo jednu stalnu liniju da građani podmornicom idu. Ja ne znam šta će više smisliti. Kao da smo mi bogataši, bogataška zemlja i da smo sve probleme rešili u zdravstvu, obrazovanju, u poljoprivredi. Sve je super i onda ajdemo sada da trošimo novac građana na neke besmislene projekte, bacamo milione evra da kriminalci upravljaju državom. Molim vas, pa vi imate situaciju da tužilaštvo nije reagovalo na navode gospodina Milovića vezano za optužbe za Lončara. To ne može zamisliti u ovoj državi. Pa pogledajte, vlada u Austriji je pala samo zbog toga što je postojala sumnja da je jedan od ministara dogovara neke koruptivne stvari. Pa isto se dešava u Srbiji. Pa niko ne reaguje. Dobro, dajte vremena tužilaštvu, možda će i reagovati. Hvala vam što ste danas... Pa bojim se da ovo neće. Hvala vam što ste danas bili naš gost. Ja samo hoću da kažem, evo na trećoj strani dnevnog lista danas je i Radomir Lazović koji kaže poziv za zatvor je politički pritisak. Naime, aktivista Ne davimo Beograd pozvan je na odsluženje kazne zatvora kao organizator demonstracija zbog rušenja u Savamali. Radomir Lazović bit će sutra gost novog dana. A vama hvala, gospodine Aleksiću, na gostovanju. Štampu smo listali sa narodnim poslanikom i potpredsjednikom Narodne stranke Miroslavom